se naljute neki kolege iz drugih sportova, ne možete toliko da utičete. I mislim da je zbog toga posao košarkaškog trenera veoma specifičan. Ja pokušavam da utičem na igru mog tima, naravno, jer je to način najbolji da ekipa igra dobro i da pobeđuje, što je prvi osnovni cilj. Svoj autorski pečat u serijalu emisije Ljudi ostavila je i koleginica Karolina Mele. Narednih trenutaka čućemo šta je ona želela da od velikog broja raznovrsnih sagovornika sa kojima je razgovarala ostane kao zaostavština za budućnost. Kada radim emisiju Ljudi, ja želim da svoje sagovornike prikažem kao ličnosti i želim nekako da se pokaže njihov stav životni. Znači, ne mislim da je potrebno obrađivati činjenice jer život ne predstavlja samo skup činjenica, već nekako želim da prikažem na koji način oni razmišljaju o sebi i uopšte o životu. Stvar je u tome što su oni jako bogate ličnosti, inteligentne, talentovane. Njihova sudbina je bila isprepletana sa mnogim ličnostima koje su isto tako zanimljive. Tako da je zaista zanimljivo čuti kako oni posmatraju jednostavno naše bivstvovanje na ovom svetu. A zanima me, recimo, koliko ste se vi promenili od vremena, recimo, sa ove slike? Da li ovu sliku ćemo da pokažemo posle? Ali zanima me, recimo, koliko ste dosledni ostali sebi, koliko li ste morali kompromisa i uopšte svega da učinite? Pa ne znam, nisam siguran da sam neki kompromise značajnije napravio to čovjek. Čovjek kad krene, ajte da sad već kad smo ušli u to, ja sam recimo onu prvu knjigu pesama Slobodnije od slobode završavao sa pesmom Znak pitanja nad sobom. Pa između ostalog, valjda ima vratu li mi komfortna omča na vidiku, čitat će me u telefonskom imenu. A bude mi se nametao za vođu, presreće me oni koji dođu. I već grize crme dolazeći što govori, hoću li poreći. Dakle, na neki način ja sam to već sam nad sobom, neprekidno sam sebe opominjao, pa prema tome negde sam, bar mislim da sam ostao svoj. Sad, Bože moj. I onaj vaš aforizam da više volite da se kajete, to jest da se više kajete, recimo, ako nešto niste napisali, nego ako ste napisali, malo parafraziram. Pa od prilike, to je neki taj odnos. Ja sam u šali, ima tu jedna anegdota sa jednim urednikom, pa ja mu donio tekst, on kaže, ne mogu ja ti objaviti, imam decu. Ja njemu kažem, potpuno te razumijem. Ja sam to morao, napišem, imam decu. Dakle, isti je razlog, samo sa dvije strane. Pošto sam zainteresovana za književnost, pošto sam je to studirala i završila, nekako smatram da i televizija može da ima taj eseistički pristup stvarima. Znači, eseji se ne moraju samo pisati u eri nove tehnologije. Mislim da čak i razgovor može da se vodi na taj način, da se ljudi nekako osvrnu u prošlost i da jednostavno oboje tu emisiju nekakvim pozitivnim sadržajem. Znači, suština je da se vratimo u neko vreme pomoću dokumentacije, pomoću fotografija, da se stariji podsete, a mladi nekako da povuku paralele između sadašnjeg i nekadašnjeg trenutka. Još jedno vaše interesovanje i koje vas je najpre obeležilo, to je da približite deci ovaj svet. I strašno mi je zanimljivo to kada ste, recimo, osjetili tu potrebu i uopšte kako kada deci objašnjavate ovaj svet, koju ulogu, da tako kažem, uzmete? Ja nemam uopšte tu nikakvu ulogu. Ja jednostavno pokušavam da se vratim među njih, da se vratim u detinjstvo. I odatle je ta, cela ta igra, da tako kažem, u želji. Prvo, dok smo mali, naravno želimo da porastemo, da upoznamo što više i onda shvatimo da smo napravili veliku grešku. U stvari, treba ostati do kraja, bar u duši, dete. Inače, sve ono drugo poslije ne važi. Ako potpuno čovjek odraste, ako se potpuno udalji od svog zavičaja, od izvora i detinjstva, on onda ne zna se šta je. Dakle, moramo ostati pomalo i sačuvati tu naivnost, tu neposrednost, tu iskrenost i lepotu detinju, a to je i lepota prirode, sačuvati u svojoj duši. I onda, to što ja njima pričam, ja ih samo podsjećam na to. Da trenutno, ako su zaokupirani nekim željama koje idu izvan toga,
da se malo da sačeka i to će i tako doći, vidjeti te lepote okolo. Ali je možda isto to kao sa onim što sam pričao o selu i odlascima u velike gradove i svet. Dakle, dok ne prođe detinjstvo, ne možemo sa svim da sagledamo njegovu lepotu, nego posle. Ali je kod mene, i pored detinjstva i svega što sam rekao i što nisam, naravno ne mogu ja sve da kažem, da se setim, priroda igra glavnu ulogu. Mislim da je sve počelo od prirode i na kraju sve će se vratiti u prirodu. Ako bude sreći da sačuvamo zemlju, svi ćemo opet biti priroda od koje smo postali. I to je ona blagodet na koju možemo da računamo. Najstrašnija je pomisao da ni zemlje jednog dana neće biti, a što je inače izvesno i moguće. To je ono što je najgore. Inače, dok traje priroda, dok traje zemlja, dok traje ljudsko potomstvo, smrt je potpuno u drugom planu. Što se tiče toga šta je meni cilj kad razgovaram sa tim ljudima, pa ja sam zainteresovana za to kako stvari u životu funkcionišu i nekako želim da saznam o tome kako to, eto, nekako ljudi koji su talentovani prođu kroz život. Znači, zanima me uzročno-posledična neka veza i uopšte zainteresovana sam za to da nekako objasnimo pojave, pogotovo što su to ljudi koji su nekako od Boga odabrani. Ako mogu da kažem da smo imali srećno detinjstvo, imali smo, zato što imali smo jedno okrilje, cele te naklonost, cele te velike familije jedne koja je bila oko nas. Moja majka je mogla da se nama posveti, da budemo dobri đaci, mislim, da učimo da budemo to uljudna, pristojna deca. Bili smo odlični đaci, ja i moja sestra, a u međuvremenu imali smo, kažem, naklonost cele familije, naročito stričeva koji su posle smrti mog oca pomagali nas, mislim, negde otprilike do tih nekih puberteta, kad smo mi već malo mogli da ne pripadamo ulici, nego da budemo đaci bolje ili gori. Kod nas je to sve išlo vrlo dobro. Ja sam vrlo rano počeo da sviram i da se bavim muzikom, odnosno prvo u đačkim nekim ansamblima, u horu. Ima jedan interesantan podatak za mene. Ja sam bio jako bolešljivo i slabašno dete, rahitično čak, zahvaljujući Crvenom krstu koji je valjda slao tu tako neku, ja sam bio, jel, pošto mi otac nastradao od bombardovanja, nekakva žrtva fašističkog terora, pa sam slat na more 20 puta, ja sam već na more bio poslat negdje sa decom iz cele Srbije 48. 49. godine i to je presudno učinilo za mene, za moje zdravstveno stanje. Međutim, u prvom razdoblju 1945. godine, ja sam ranije pošao u školu, ja sam odmah dobio velike komplekse od muzike. Zbog čega? Učiteljice koje su nas birale za neki đački hor, tamo dečji hor, pionirski hor, mene nisu primile zato što su govorile da imam lep glas i lep sluh, ali nažalost toliko slab glas da ničemu neću koristiti. Pa su rekli, nemojte, on je onako bolešljiv, šta će on sada dolazi tamo da dobija grip i da nazeba, bolje da ne peva. Za ovakvu jednu misiju potrebno je temeljito se pripremiti, a isto tako je potrebno neko široko obrazovanje, pošto se često događa da su sagovornici zaista iz različitih oblasti. Tako razgovarali smo, evo ja sam na primjer razgovarala sa književnicima, sa šahistima, sa teniserom, sa violinistom, sa zaista različitim ljudima, sa rediteljima. Potrebno je nekako pripremiti se, međutim, stvar je u tome što i te činjenice koje pročitamo treba nekako obojiti u smislu da se činjenice mogu različito čitati kao i svako književno delo. Znači, naći nešto što je u svemu tome specifično. Naravno, svaki čovjek ima nešto karakteristično i onda nekako treba raditi na toj liniji. Stvar je u tome što su oni svi zaista, pogotovo kao velike vrednosti, jako skromni. Zatim, zanimljivo je da tu emisiju doživljavaju kao kompliment, da shvataju isto i kao obavezu zato što cene prethodnike i onda žele da budu na istom nivou. Da li pravite razliku kada je novinarstvo u pitanju, pogotovo intervju? Između onoga ko intervjuiše i intervjuisanog, da li ovi mislite da su u stvari oboje nekako zainteresovani za rasvetljavanje fenomena, za objašnjavanje života? Pa, oni naravno nisu uvek podjednako zainteresovani, ali ja uvek očekujem od svog sagovornika da se isto unese u razgovor koliko se ja unesem u razgovor i da
pokušamo da sledimo jedno drugo i da nekako uradimo nešto što će izaći iz granica nekog privatnog susreta i nešto što će možda objasniti nekome nešto o meni, pa i o samom fenomenu intervjua i razgovora uopšte. Pa, rekao ste i sami da nekako nerado pristajete na intervjue. Pa da, ja nemam potrebu. Ja jednostavno nemam potrebu da pričam, uopšte da govorim van moje profesije. Mm-hmm. Znate, da tako javno. Ja znam, ja sam javna ličnost, ja moram to da radim, ali ja to nerado radim jer mislim da ono najvažnije što ja imam da kažem i što se od mene očekuje, to je zapravo ono što ja govorim i radim u svojim ulogama. A da je sve ovo drugo zadovoljavanje nekih drugih potreba i ja jednostavno nemam potrebu da radim. Šta je s onim za ploču? A s onim s radija? Većinu svojih sagovornika uopšte nisam poznavala pre našeg susreta. Zanimljivo je da se mi jednostavno dogovorimo preko telefona i da uopšte nemamo nikakav dogovor prethodno. Razgovor je zaista onako kao što ga vidite neposredan. Nemamo apsolutno nikakve dogovore, niti se oni nešto raspituju šta ću ih ja pitati. To je jednostavno jedan razgovor u kome ja naravno imam neki okvir u smislu znam teme koje želim da postavim, ali se uvek i na ono što sagovornik govori fiksiram. Znači ako mi on u svom odgovoru već ponudi dosta materijala, ja ću iskoristiti to za sljedeće pitanje. Zanimljivo je da nekada imaju tremu kako za Boga ispuniti 50-ak minuta, međutim, mi se tako raspričamo da je posle vrlo problematično kako sabiti u tih 50 minuta koliko traje emisija, taj sadržajni razgovor. Svi su veoma zadovoljni, čujemo se posle tih emisija. Nekako srećni su što izvučemo neku dimenziju koju možda čak ni oni nisu znali da posjeduju. Pored toga, zanimljivo je da mnogi odbijaju, na primjer, da govore unapred o nekim stvarima koje doživljavaju kao svoje neke intimne stvari. Međutim, kao što rekao, stvar je u tome što ja ne insistiram na činjenicama, već nekako kroz životni stav se onda i neke objektivne, to jest neke činjenične stvari otkriju, ali na jedan više filozofski način, ne na onaj taksativni. Ako se radi o velikim, dobrim muzičarima, naravno, ako se radi o nekim sviračima, jer ipak se umetnici dele na umetnike i svirače. Ima dosta dobrih svirača koji, znači, vladaju tim instrumentom dobro, ali vidi se da nisu umetnici, nemaju ništa što zrače. Eto, ne bih sad imenovao tu, ali nema veze. Ima nekih umetnika koji, pored toga što vladaju instrumentom, i zrače. Kad izađu, ne mora čovjek ni da svira. Dovoljno je da ga čovjek vidi ovako. I da se oduševi odmah da je srećan što je došao na taj koncert, da je doživa nešto. Eto, a ima neki koji mogu da svira, ne znam kako čovjek izađe prazan sa tog koncerta da se vrati, da nije ništa doživao. Eto. Tako da kažem, to sve zavisi od onoga šta se dešava unutar glave. To su neke psihomotoričke sposobnosti i procesi koji se dešavaju dok čovjek svira, od čega mnogo zavisi.
I sada, ako čovjek ima ideju, ako je, ako čovjek, kažem, ide ispred muzike idejom, to se odmah vidi. Znači, on komanduje instrumentom. E sad, ako čovjek zamisli opet ono mozgu, s tim mozgom, koliko tu, koji je tu potencijal? Da on ne samo što može da kontroliš šta će da svira, nego i mnoge druge stvari, ko zna ko je. A da je, proizilazi iz toga jedna superiornost, naravno, jer ipak treba sarađivati sa instrumentom. Činjenica, ne treba ići protiv njega, ali ne treba ni postati rob svog instrumenta, niti rob svog posla. Znači, treba uvek da čovjek ostane gazda, baš što se tiče toga. Znači, ne ono, sad ako mu nešto ne uspeva ili ne da, violina ovako raste kao nešto nepremostivo, neki problem koji uvek kada, kada naiđe na taj problem da se stegne jednostavno tako. Ne, treba da ostati nešto kao da uvek ja, može da ona služi u stvari. Znači, to meni moj otac odgovorio, da treba da budem gospodar, a ne obrnuto.